Sunčani prolećni dani izmamili su sve napolje pa i pčele, a one su u košnice već donele prvi nektar i polen sa cvetova. Ni pčelari ne miruju. Moramo malo srediti košnice da im dodamo novo saće koje im je potrebno i da izvadimo ono koje je staro i koje više nije za upotrebu i onda da ih selimo na... Evo, sad dobili smo ponudu za naše udruženje da selimo 200 košnica u Krušedol na plantažu jabuka od 40 hektara. Voće oprašeno ovim insektima ima za 30-80% veću rodnost, jabuke i višnje za oko 40%, jagode čija sezona je već počela za 55%, a maline čak 80% bolje rađaju ukoliko su ih oprašile pčele. S obzirom da je sezona prskanja voća u voćnjacima počela, a poklapa se sa pčelarskom, pčelari apeluju na poljoprivrednike da pravilno koriste sredstva za zaštitu bilja kako bi se sprečilo trovanje pčela. Tretman pesticidima trebalo bi vršiti posle 17 časova kada je najmanji let pčela. Ovde ima znači, školovan zaštitar koji je završio fakultet i koji sve i obećava da neće biti nikakvog prskanja u toku cvetanja i oprašivanja jabuka, ali ljudi se dosta puta opekli i boje se. Za prskanje voća u cvetu insekticidima predviđena je i novčana kazna za fizička lica od 35 do 55.000 dinara, dok je za preduzetnike između 300 i 500.000 dinara.